Pozdrav, dovolj skarim ja što je što se radi, da. Ovo je moj prvi vlog na kanalu i usput moj rođendan. Tako da danas ću se baš izuzeti i snimat ću čitav dan. Sutra je prekstor ide ovaj vlog su danas koliko ga budem uraditi. I bit ću sa mnom da, tako da link u deskripciji. Krenimo na vlog. Ljudi, vrijeme je za šišanje, vanj paljavalo kiša, tako da neću ani i ljudi će me gledati, tako da vidimo se kad dođem kući ponovno. Ljudi, ošišan sam, idem kući, lako prestala kiša, hvala Bogu. I sad ćemo gledati, ljudi, kada sam čudan. Da, ljudi, neću ništa spuštiti kapu dok ne dođem kući, tako da vidimo se kad sam u centru već. I da. Napokon došao sam kući, još išao sam se i sve, tako da pogledajte ovaj kratki video koji ću ubrzati, tako da vidite. I da ljudi, danas da vam se svidjela moja frizura i da ima još dijelova vloga, pošto je danas me rođena, dođe mi David. Ludica ću pići do ovog vloga. Dođemo, zato što smo ljudi, tako da to bilo to. Pogledajte ostale dijelove. Ko je došao? Pogodite, a koga sam rekao da će doći? Samo to? Je li vaše to ime? Ne dam ime. He? Ne dam ime. Ne dam ime. A ja ne dam onda link od kanala. Šta dobro, evo ga ljudi, hater, nije šta gledat, reci me, radit ću ti ovo pravi, ću se god da su u policiji, s kim ću te naučila, slijep ćeš još više, govor ko si, ko si? Tvoja mama. Nisam ja tu spravo. Bježi Valentine da snimim ljudima da smo izašli svoga grada. Eto ljudi koji smo mi užaci. Ej ljudi, da ovdje smo šovoj. Mislim muziku family friendly, tako da gasimo. Evo ti kaj se piću. Ljudi, ja sam vam pokazao, mi smo sada u Boskovom Petrovcu, a sada polako i izlazišću. Sad smo s druge strane table, sad se vraćamo u Petrovcu, idemo kući. Tako da, to je bilo to. Ljudi, jeste znali da se ova trese kada puše vjetar, to je prejako. Pogledajte sada kak se puše. Gledajte ovo. Ljudi, puše vjetar.